Sutra i zvanično počinje vakcinacija u Srbiji, bar je tako potvrđeno danas. Znamo da će se prvo vakcinisati naši najstariji sugrađani i to u domovima za stare, ali nekako sve više počinjemo da pričamo o vakcini, počinjemo da razmišljamo o tome. Da li i oni koji imaju antitela treba da razmišljaju o vakcinaciji ili ne? Apsolutno da, ali svakako ne bi trebalo da budu na prvoj liniji davanja vakcine, jer prosto neku zaštitu imaju i zaštitna antitela će odraditi svoje, tako da u svakom slučaju kada budu veće količine vakcina dostupne, trebalo bi razmišljati i o imunizaciji takvih osoba, ali za sada ne bi trebalo da budu prioritet. Dobro, a stvaraju li antitela svi oni koji su preležali koronu? Ili tu postoje slučajevi koji su potpuno drugačije? Većina ljudi razvija antitelni odgovor. To je preko 90%. U nekom malom procentu se dešava da ljudi razviju antitela, da ona nakon nekoliko meseci nestanu. I u jako malom procentu, po našim procenama manje od 3% ljudi ne razviju uopšte antitelni odgovor, ali najčešće su u pitanju ljudi sa vrlo blagim simptomima ili apsolutno bez simptoma. Je li to znači da recimo oni koji su takozvani asimptomatski slučajevi ne razvijaju uopšte antitela? Ne, asimptomatski slučajevi razvijaju antitela, to je apsolutno jasno. Najčešće možemo takvu situaciju da ispratimo i da takve zaključke donesemo na osnovu analiza porodica u kojima se korona pojavila, u kojima je bilo obolelih. Asimptomatski slučajevi razvijaju antitela. U pitanju su uglavnom niže vrednosti antitela, ali svakako ih razvijaju, mada ima i asimptomatskih slučajeva sa jako lepim i visokim vrednostima. Imunski odgovor na ovaj virus... Visoke vrednosti. Šta je recimo, koja je to vrednost antitela? Znači da nisu na nivou graničnih vrednosti, da nisu jedva razvili neki antitelni odgovor, već da su neke više vrednosti, na primjer oko 40-50 jedinica mereno u našem sistemu. A je li vam se dešavalo, ste imali slučajeva da recimo u okviru porodice gde je jedno bilo bolesno, ovi ostali, odnosno pozitivno, ovi ostali su bili negativni, bili svi u istom stanu, pa se posle pojavila antitela i kod drugih članova porodice? Bilo je. Bilo je. Ne znači nužno da svi članovi porodice dobiju virus i da se svi zaraze, prosto zaraženi verovatno vode računa o tome da virus ostalim članovima porodice ne prenesu, ali vrlo često nađemo antitela i kod članova porodice koji nisu razvili simptome. Dobro. Ono što mnogi ljudi zbunjuje, to je koliko vremena treba da prođe od infekcije ili od prvog negativnog testa do momenta kada se rade antitela? Antitela se razvijaju u proseku oko 5. dana nakon pojave simptoma i to je IgM klasa antitela. Dakle, ona se prva pojavlja i ukazuje na to akutno stanje, odnosno na prisustvo virusa. Nakon toga, otprilike negde oko 10. do 14. dana, nastaje IgG klasa antitela koja onda raste narednih meseci. To su antitela koja nas štite praktično, zaštitna antitela, klasa antitela koja u našem organizmu ostaje meseci. IgM klasa antitela nastaje dakle u proseku oko 5. dana, ali je bilo slučajeva da i pre pojave simptoma nastanu već merljive količine antitela. Odgovor je individualan, zavisi od mnogo faktora, zavisi od količine virusa kojim je inficiran pacijent, zavisi od odbrane našeg organizma, od opšteg stanja, tako da te vrednosti variraju, odnosno dani kada će se pojaviti antitela variraju, ali možemo da budemo sigurni da nakon 2 nedelje od pojave simptoma da su već prisutna i IgM i IgG antitela u uzorcima krvi. Da li to praktično znači da eventualno svako od nas, i zašto uopšte postoje oni ljudi, možda ne rade PCR, ali IgG antitela, odnosno IgG, je li tako? IgM se prvo pojavljaju. Dobro, ali onda IgG su antitela. Ljudi to često proveravaju. To je dostupno i finansijski. Misle da su možda nekako negde u prolazu preležali koronu pa imaju antitela. Dobro, svakako ima jako puno i takvih slučajeva. Jel ima? To je epidemiološka studija upravo to potvrdila. 20% ljudi je bilo u kontaktu sa virusom. Većina njih nije ni znala da je imala kontakt i da je preležala ovo na nogama. Prosto neki ljudi i razviju simptome, ali i ne vezuju isključivo za koronu. To su možda neke nespecifični simptomi poput glavobolje ili to konstantno umora, ali vezujem za neka druga stanja i nije isključivo vezano za ovu bolest.
Šta to znači? Je li to znači da mi već praktično smo negde tu blizu kolektivnog imuniteta? Nismo još uvek blizu kolektivnog imuniteta i bojim se da se neće steći bez masovne vakcinacije. Jedan od problema zašto se ne dolazi... Vakcina nam stiže ponovo u januaru, to su rekli. Tako je, drugi kontingent vakcina koji će biti namenjen zdravstvenim radnicima, pre svega iz COVID sistema, ali nakon toga i ostalim zdravstvenim radnicima. I to je vrlo važno jer su oni konstantno izloženi. Svakako dobar deo lekara je već neku vrstu zaštite posredovano antitelima i razvio, jer oni su konstantno izloženi, što uz preležane bolesti, ali puno njih je simptomatski, tako da deo zdravstvenih radnika je, mogu reći, na neki način zaštićen. Poslednjih dana su već krenule polemike o vakcini. Primiti, ne primiti. Mi za sada zaista nismo u situaciji jer je stigla količina kolika je stigla. Da razmišljamo o tome. Šta vi kažete? Hoćete primiti vakcinu? Svakako da. Smatram da ne može ništa loše da se desi. Vakcine su ispitane. Naravno, nije prošlo toliko vremena kako smo mi navikli da se to lagano radi, da prođe nekoliko godina od pravljenja vakcine, da prođe se svi koraci testiranja, ali sada je zapravo urađeno sve isto, samo mnogo brže jer je situacija nalagala takve načine. Tako je. Sve je urađeno i što se testiranja tiče i što se tiče provere kvaliteta vakcina samo po ubrzanom postupku. Moram da vas pitam još jednu stvar. Prošle nedelje smo imali situaciju da su se pojavili testovi, to su oni brzi antigenski testovi u apotekama, pa smo onda sutradan imali opštu pomamu, ali je zapravo potrebno, ispostavilo se da imate pravo medicinsko znanje da biste to... Apsolutno, nije jednostavno uzeti bris, pogotovo ne sam sebi ili članovima porodice. Mislim, na kraju nije ni dobro, daleko bilo, može neko se povredi. Tako je, može neko da se povredi. Pitanje je koliko možemo da razumemo i to što dobijemo na toj test raci, to jednostavno treba da se radi u laboratorijskim uslovima i jedino tako možemo da verujemo tom rezultatu. Sa druge strane, pitanje je kako se odlaže taj medicinski otpad i kako se odlažu ti brisevi i provete koje se koriste u analizi. Jesu li ti brzi... Tako možemo i da raznesemo virus, to je ono što je opasnost u primjeni u kućnim uslovima. To nikome nije čak ni palo na pamet da pita, ali dobro je da ste nam rekli. Jesu li pouzdani ti brzi antigenski testovi? Brzi antigenski testovi su dobri, ali za trenutak kada je već prošlo nekoliko dana od pojave simptoma. Treba da se nađe dovoljna količina tih proteina virusa u gornjim disajnim putevima, odnosno u tom brisu, da bi ovaj test bio pouzdan. Pre pojave simptoma može da bude pouzdan PCR test, a tek nekoliko dana nakon pojave simptoma možemo se osloniti na rezultat brzog antigenskog testa. Šta kažete na ove vesti koje su stigle najprej iz Velike Britanije, a onda počele da se javljaju i druge zemlje po Evropi, da je korona mutirala, ja sam juče imala gošću koja je virusolog i to ozbiljan gospođa u penziji, kaže da je verovatno mutirala kao i svaki virus, ali ne tako puno. Znate kako ove virusi svi konstantno u prirodi mutiraju? Pa moram priznati da malo i da, zato što mislim to su očekivane reakcije. Virus pokušava da opstane u populaciji. Čak i vakcina može da bude razlog mutiranja virusa jer virus traži svoj put da u populaciji ostane. Virusi konstantno mutiraju, ovi čak i ne mutira toliko brzo kao neki drugi virusi i obično dolazi do tih mutacija koje zovu se neutralne mutacije. Ne utiču niti na brzinu širenja, niti na razvoj teže kliničke slike. E sad, kod ovog soja je utvrđeno da se brže širi i to je ono što može da napravi veliki problem s obzirom da je zdravstveni sistem svuda već poprilično opterećen i brže širenje dovodi do toga da zapravo veći broj ljudi zahteva ipak posebne uslove lečenja, čak i da ne izazove sam po sebi promenu kliničke slike. Vakcina će biti delotvorna? Postoje, za sada se radi ispitivanje, sve ovo na nivou nagađanja
Još uvek ne postoje naučni dokazi niti za to kako je virus mutirao. Zna se da je samo mutacija nastala u tom jednom proteinu koji je vrlo važan za praktično unos virusa, odnosno ulazak virusa u ćelije, ali ne postoje dokazi još uvek čak ni za tu brzinu širenja, a niti za izazivanje težih kliničkih slika. Također ne postoje još uvek saznanje o tome kako će stvorena antitela koja su nastala pri infekciji nekim drugim sojem zapravo da reaguju na novi soj virusa, a ne postoji još uvek ni saznanje o tome na koji će način vakcine delovati. Pretpostavljaće da će biti efikasni u borbi protiv tog novog mutanta iz razloga što su sve vakcine kao i dijagnostički testovi zapravo napravljeni da aktiviraju veći broj proteina, a mutacije se dešavaju na nekom manjem domenu. To ćemo sačekati i onda još malo. Tako je, potrebno je vreme da se pokaže prosto kako to izgleda. Hvala vam što ste bili večeras s nama. Hvala vam.